Milan Marković Minja, jedan od najinteresantnijih muzičkih ličnosti u Nišu, bivši član legendarne grupe Lutajuće srce, preminuo je u 71. godini. Otišlo je još jedno Lutajuće srce, Milan Marković Minja, legenda, jedan od osnivača grupe Lutajuća srca, zauvek nas ne napustio i otišao u legendu. Pozdravi nam Miku Tamburu, a mi ćemo da vas pamtimo i pričamo o vama, budućim generacijama. Mnogo ste uradili za naš Niš, hvala, rekao je producent filma o ovoj legendarnoj grupi Arhiv emocija Oliver Paunović. Koncertom u Domu vojske krajem 2019. godine Niška grupa Lutajuća srca obeležila je pola veka trajanja, redak jubilej kojim se može pohvaliti mali broj umetnika.